Ok, Luka 12. Nastavit ćemo poruku od prošle nedelje. I da se pomolimo samo kratko za Božju reč. Bože, molimo se da blagosliš tvoju reč. Hvala ti na doktoru Luki, hvala ti na svemu što je zapisano. Jer sve što je zapisano je zapisano za nas, da bismo mi imali nadu u pismima u ime Isusa Hrista. Amen. Nastavit ćemo temu od prošle nedelje. Pošto neko ni od vas nije bio ovde, ponovit ćemo Matej 5. Isus je rekao: vi ste svetlo ove zemlje. Prvo smo pričali kako smo mi so ove zemlje. Onda Isus kaže: vi ste svetlo ove zemlje. I rekli smo da je to svetlo naša svest prema Bogu. Znaš. Mi smo onoliko svetlo i mi zračimo onoliko koliko naša svest prema Bogu razvijena. A društva koje su u tami, kao nažalost naše dole, odakle dolazimo, vidimo zašto su u tami, zato što je svest prema Bogu na jako, jako niskom nivou. Tako da se ime Boga koristi na najgori mogući način u psovkama. Bog je kao konzerva od Coca-Cole, kao potrošena maramica. Tako se tretira Božje ime i tako se koristi. Znaš, kao da ništa nikom ne znači. Kao da Bog može da se zameni sa drugim Bogom. Kao da bogova ima, ne znam ni ja, 50.000 drugih. Znaš, pa sad nije bitno ova ili onaj. Nije bitno. Solomon, u priči Solomonove 1.7 je rekao da je strah gospodnji početak mudrosti. Mi smo objasnili prošle nedelje šta znači ta reč. Početak, osnova, polazna tačka te mudrosti. To svetlo, ta svest prema gospodu, prema Bogu. Ja sam prošao tri kontinenta do sada. Bio sam u zemljama gdje je ta svest na jako niskom nivou. Ljudi žive i ponašaju se manje više kao životinje. Znaš, takvi su im postupci, takvi su im maniri. Strašne stvari se dešavaju. Isto sam bio u zemljama gdje je svest prema Bogu na mnogo većem, visokom nivou. Kao na primjer Gana. Tamo je Bog svuda, prožet kroz celo društvo. Znaš, ljudi su svesni Bogu. Imati svest prema Bogu ne znači automatski da je neko spašen. Znaš, imati svest prema Bogu znači, ok, ja sam svestan da On postoji. Strah gospodnji znači, ja znam da On zna sve o meni. Da On prati svaki moj korak, da On zna svaku moju odluku, da On zna, da On čuje svaku moju reč. I da On zna svaku moju misao pre nego što se rodila u mojoj glavi. Okay? Strah gospodnji, Solomon je rekao da je to početak mudrosti. U starom zavetu ljudi koji su tretirali Boga kao ono kao da je on profan, kao da je on ne znam, kao da ih ima ne znam 200.000 drugih. U starom zavetu ljudi su bili ubijani zbog toga. Treća knjiga Mojsijeva: Nadal i Abihu, sinovi Aronovi, koji su pored Arona i Mojsija imali pravo da uđu u to svetilište, svetinju nad svetinjama. Božja reč kaže da su prineli čudnu žrtvu Bogu, znaš, čudnu, stranu žrtvu. Bog ih je ubio na mestu. I onda Aron dođe Mojsiju i kaže: šta se desilo? I Mojsije kaže: ovako govori gospodin. I kaže: kažem ti sada ovo, ono što je Bog već jednom rekao, a to je da oni koji meni prilaze moraju da me drže za svetog, za jednog jedinog. Znaš. Imati strah prema gospodu znači smatrati ga svetim, bezgrešnim, i on je jedan jedini koji je takav, nema ih drugih. Izaija prorok je to rekao. I rekao je: ko je Bog kao naš Bog? Da li postoji još neki kao On? Ne postoji. Problem je što ga ljudi tretiraju kao da je ono,
kao da se može naći na svakom ćošku, kao da se može izvući iz svake fioke. Okay. To znači tretirati Božje ime nedostojno. Razlog tome je nedostatak straha gospodnjeg, naš, za koji je Solomon, kažem još jednom, je početak mudrosti. To se dešava u svetu. Kad pogledamo situaciju u hrišćanstvu danas, barem među našim narodom, moje mišljenje je da je to najpotrebnija stvar među hrišćanima i crkvama danas, a to je taj strah gospodnji među ljudima koji su već obraćeni. Ja to vidim da je to na jako niskom nivou. Ljudi prilaze Bogu prinoseći mu čudnu vatru. Bog danas nas ne ubija kao što je to činio u Starom Zavetu, jer živimo u Novom Zavetu zbog Hrista. I u današnje vreme ne samo Aron ili Mojsije ili Nadal ili Abihu imaju pravo da uđu u Božje prisustvo. Danas svako od nas ima pravo, Jevrejima 10, da uđe u Božje prisustvo zbog Isusove krvi. Okay. Kako ljudi ulaze u Božje prisustvo? Kako ljudi, da kažemo prvo, gde je Bog? Gde se nalazi Bog? Jasno i glasno, Bog je rekao gde su dva ili tri skupljena zajedno, ja sam tu u njihovoj sredini. Otkrovenje 1, Isus kaže, ja prolazim pored onih svećnjaka koje reprezentuju crkvu. Kaže, ja prolazim kroz crkve. Znaš. Svaki put kad se sastanemo, mi, vernici, njegova deca, Isus je tu. Isus je tu. Malahaj 3 kaže, knjige se pišu. Znaš. Ko je došao, ko je kako slušao. Bog piše sve, Bog zapisuje. Znaš. E sad, problem je što dosta ljudi, i svi su mi krivi po tome, dosta ljudi prilazi Bogu bez straha gospodnjeg. Kako mi možemo da živimo sa strahom gospodnjim ponedeljak, utorak, da idemo na posao, da živimo život, ako se ne učimo to dok smo u crkvi? Znaš, to je problem. Nema šanse. Ljudi prilaze u Božje prisustvo kao da se Bog može naći na svakom ćošku. Znaš, kao kad bi prilazili, ne znam, komšiji. Hej, komšija, šta radiš sada? Ajmo na šah, ajmo na kafu. Znaš. Bog kaže, oni koji mi prilaze moraju da me smatraju svetim. U drugoj knjizi Mojsija, onaj slučaj za koji svi mi znamo, kad se Bog pojavio Mojsiju u žbunu koji je goreo, a nije bio zapaljen, nije bio spržen. Bog kaže, Mojsije, Mojsije, on kaže, tu sam, evo mi tu sam. I on kaže ovako, kaže, ne prilazi bliže, nego skini cipele, jer mesto na kome stojiš je sveto tlo. E sad, da li je sveto tlo zato što je zato što su Mojsijeve noge bile nešto posebno? Apsolutno ne. Da li je to tlo sveto zato što je onaj pesak u pustinji, kamen, bio nešto posebno? Apsolutno ne. Da prevedemo to na današnje uslove. Da li je sveto tlo kad se mi skupimo nedeljom, utorkom veče, da kažem samo utorkom veče, pitajte druge ljude, počeli smo molitveni svaku utrku u 8 sati. I stvarno je, kako bih rekao, koliko ja osjećam, stvarno je vatreno, znaš. Nije ono da se molimo, da jedva čekamo da nam prođe vreme, stvarno osjećam Boga ja, znaš. Kako nas Bog vodi i stavlja nam reči u usta da kažemo. Jakov je rekao da vatrena molitva pravednog čoveka može mnogo toga da završi. Ako imate vremena utorkom, dođite. Vrata su otvorena. Ne mora da ostanete do 10. Ja ostajem, ako neko može 15 minuta, 15 minuta je ok. Znači, ko kako može prema mogućnostima. Da se vratimo na poruku. Svest prema Bogu, strah gospodnji
Bog kaže, mesto na kome stojiš je sveto tlo. Svaki put kad se sretnemo, ovo vreme i mesto nije sveto zbog nas. Apsolutno ne. Ovo vreme i ovo mesto čini, mi ga ne činimo svetim. Druga stvar, ove pločice, ovi zidovi, ove klupe, stolice, ne čine ovo mesto svetim. Šta ga čine? Čini ga prisustvo Božje. I Bog kaže Mojsiju, kaže, izuj cipele. Pazi što mu kaže, nije rekao nauči Bibliju na pamet, nije rekao idi evangeliziraj, nije rekao ne znam skini šta znam, kapu, mantil, ovo, ono, rukavice. Kaže, izuj cipele. Zašto mu rekao izuj cipele? Izuvanje cipela je znak poštovanja prema onome kome pristupamo. U Starom zavetu robovi i sluge nisu nosili cipele. Nisu nosili cipele. Šta se dešava i zašto je Bog rekao baš cipele? Jako jednostavan razlog. Šta se dešava kad idemo da posetimo neku kući, na primjer? Neko nas pozove na večeru, žena spremala ručak ceo dan, ovo, ono, ne znam, očekuje u goste. Mi dođemo sa vrata, šta uradimo? Mi izujemo cipele. Zašto? Zato što ne želimo da uprljamo ovaj kuću i čistoću stana koji je unutra, znaš. Mi svi živimo u ovom svetu, je li tako? Je li tako? Ok, samo da znam, ne spavate. Isus se molio, kaže, vi niste sa ovoga sveta, ali ste na ovom svetu. I Isus je prao noge svojim sledbenicima. Zašto? Zato što hodajući po ovom svetu ili po ulicama, naše cipele nakupe prašinu, prljavštinu, bakterije. I mi kad dođemo kod nekoga kući, čista kuća, razumeš, ispoliran parket, sve miriše, sve okej, iz poštovanja da ne bi uprljali to, mi izujemo cipele. Okay. I to je slika našeg poštovanja prema Bogu kad uđemo u bilo koju vrstu skupa, kad se dvoje ili troje sretnu zajedno. Bilo to crkva, bilo to molitveni, bilo to petkom, bilo kada. Zašto? Mi izujemo cipele u našem srcu jer želimo da otresemo stvari koje su se nakupile tokom do dana, tog dana, prethodnog dana. Isus je rekao, ne trebaš da budeš ceo opran, nego samo tvoje noge. Znaš. I naše noge moraju da budu opre naše cipele. Jedna od najnepoštovanijih stvari koje mi možemo da uradimo je da dođemo na skup i sa cipelama. Znaš, sa prašinom, blatom, bakterijama ovog sveta. I Habakuk 1.13 je rekao da su Božje oči tako čiste da on ne može da pogleda na greh. Zato je rekao Mojsiju, ne prilazi bliže i izuj cipele. Okay. Izuj cipele, jer hoću te naučim nečemu i tebe i naredne generacije. Jedan paradoks koji ja ne mogu da razumem, Bog voli grešnika, ali mrzi greh. Znaš, Bog gleda na sve ljude, ali kaže Habakuk 1.13, kaže njegove oči su previše čiste da pogleda na greh. Okay. Ja kad vidim kako se ljudi ponašaju kad uđu u crkvu ili zajednicu ili bilo kakav skup, znaš, i tokom skupa kako se ponašaju, kažem, ne samo ovde i ne adresiram nikoga pojedinačno, nego kompletnu situaciju u hrišćanstvu, to me zaista i ljuti, ražalosti. Znaš. Ljudi uđu, ne znam, na skup i ponašaju se kao da su, ne znam, kao da gledaju Bayern München i Chelsea na premijere. Znaš. Kao da su, ne znam, u bioskopu, kao da su na prateru. Okay. Bog kaže, oni koji dolaze k meni, moraju da me drže svetog. Znaš. Način na koji slušamo njegovu reč i kako primamo njegovu reč i kako se učimo tim stvarima dok smo zajedno,
odlučit će i pokazat će koliko mi Boga poštujemo. Znaš. Radi se o poštovanju Boga. Znaš. Prva Samuilova jasno obećanje na koga svi možemo da se oslonimo, a to je, Bog je rekao ovako, rekao je, oni koji mene poštuju, poštovat ću ja i njih. Bog će nam otvoriti vrata, otvorit će nam vrata u životu, zatvorit će vrata koje trebaju da budu zatvorena, štitit će nas, opomenut će nas, branit će nas. A drugim rečima, bit će nam veran i iskazat će poštovanje prema nama, njegovoj stvorenju, ako mi se učimo da njemu iskažemo poštovanje. Zato je strah Gospodnji početak mudrosti, polazna tačka te mudrosti. Ja znam ljude koji znaju Bibliju, znaš, koji citiraju, koji znaju priče, znaju psalme, znaju ko je ovaj, znaju ko je onaj, ali u njihovom životu ne vidim straha Gospodnjeg. Ne vidim u ponašanju, ne vidim u razgovoru, ne vidim u onima šta kažu o drugim ljudima, kako se ponašaju u situaciji. Strah Gospodnji, znaš. Ono što je najpotrebnije crkvama danas, a to je strah Gospodnji, ta svest prema Bogu da se podigne na veći nivo, jer bez te svesti, bez te svetlosti, mi nemamo šanse da pridobijemo svet za Hrista. Znaš. Ako Hrista ne uzdignemo, on neće privući ljude k sebi. Ako zračimo svetlošću kao i svet, pa koja je razlika onda? Koja je razlika onda? Strah Gospodnji je početak sve mudrosti. Ja sećam kad smo mi počinjali grupu, znaš, i ovo kažem čisto da ilustrujem poentu. Kad smo mi počinjali grupu, sretali smo se tako u stanu od ovoga, od onoga, trećega, i bilo slično kao i sada, naprimili smo pesme, znaš, molitvu, ovo, ono. Kako se sve to završi? Ja sećam tih prvih nedelja kako je to bilo. Kako se sve to završi? Vidim ljudi, vuf, izađuš iz sobe, znaš. Prvi put ja se mislim, šta je sad ovo, znaš. Pa je dobro ništa, druga nedelja isto. Kako smo spremni da pričamo, da komuniciramo ono što Bog kaže? Vidim ljudi, odjednom, vuf, ja se čujem, pa šta to ljudi rade, znaš. Ja posle pitan ljude, rekao, gde ćete, šta radite? Ovo je mora u WC, ovo je mora da stavi kafu, ovo je mora da uzme olovku, ovo je mora da isključi hendi, ovo je mora da uzme nešto, ovo je mora da se javi nekome, ovo je mora ovo, ovo je mora ono. Misli se, ovdje to nešto neštima. Ovo nešto neštima. I onda ljudi kažu, pa nema veze, kao počni ti, kaže, znaš, počni ti, pričaj ti. Ja se mislim, ček, kako misliš počni ti? Kako misliš pričaj ti? Kome da pričam kad mi niko ne sluša? Znaš? Kome da pričam kad ljudi ono kao, pa počni ti, pričaj ti, kao, znaš, doći mi, znaš. Vidio sam, nešto neštima, znaš, nešto ne paše. Tako je stanje u crkvama danas, nažalost. Znaš, mi se molimo za duhovno probuđenje, za spas naroda u bivšoj Jugi. U stvari, više bismo trebali se molimo da svest Bogu, taj strah Gospodnji, poraste među hrišćanima koji su sada ovdje. Jer pazi što se dešava, jedna stvar. Ako nismo svesni Boga, bit ćemo svesni nečega drugoga. Okay. Zašto? Jer smo mi tako stvoreni. Mi imamo svest, imamo savest. Mi nismo kao životinje, mi nismo kao biljke. Znaš, Bog nas je stvorio i mi smo svesni njega. Znaš, do ove ili one mere. Što smo više svesni njega, manje smo svesni sebe i manje smo svesni naših želja, naših potreba. Drugim rečima, to stavljamo u drugi, treći, četvrti, peti plan. Čovjek koji ima duboki strah od Gospodnji. Još samo da kažem dve stvari. Postoji strah od Boga, negativan, i postoji strah Gospodnji u srcu o kojem mi pričamo.
Druga Mojsija 20, kad je Mojsije sišao sa planine gdje mu je Bog dao 10 zapovesti, kaže se da je celo mesto bili crni oblaci, munje, sve se treslo, ljudi su bili prestravljeni. Ljudi su se plašili od Boga. Kad vidimo, čitamo evanđelja, na primjer, vidimo taj negativni strah od Boga. Znaš, ljudi su govorili o Bogu kako je on težak gospodar koji ubira tamo gdje nije sejao. Znaš, on je težak gospodar. I Mojsije kaže jednu stvar, pazi jednu stvar što kaže. Kaže, ne bojte se Boga, on je došao, odnosno sišao, da vidi da li ima straha gospodnjeg u vašim srcima. Wow. Znaš, kaže, ne bojte se Boga. Čovjek koji ima straha gospodnjeg u srcu, on se ne boji Boga na taj negativan način. Znaš, kao, jao, šta ću ako, znaš, uradim ovo, Bog će da me puf po glavi. Okay. Čovjek koji ima to duboko poštovanje Boga i koji je svestan njega, ta svest Boga kaže, Bog je stalno tu, Bog mi prati korake, Bog tačno zna šta radim, šta kažem, šta mislim. Strah gospodnji znači ja od Boga ne mogu ništa da sakrijem. Apsolutno ništa. Znaš. Čovjek koji je svestan sebe mnogo više nego Boga, on se Boga boji na negativan način. Okay. I šta se dešava? Dešava se to da je više svestan sebe, svojih želja, svojih potreba, šta on želi da radi, svoga ega, okay, a manje gospoda. Okay. I šta se dešava? Dešava se kod nekih hrišćana koji kažu da su u veri, ne znam, godinama, oni vide crkvu, vide zajednicu, vide, ne znam, šta radimo, vide kao to za njih. Okay. To je za mene. I ono što se dešava recimo u jednoj zajednici kad se prave odluke, kad se prave planovi, kad ovo, kad ono, ako ljudi ne vide sebe u to nekoj kombinaciji, neće budu deo toga. Znaš. Neće budu deo toga. Jako je teško napraviti plan, organizaciju, neki događaj kad imaš ljude koji su svesni samo sebe, znaš. Samo za sebe svesni. Ja hoću ovako, ja hoću onako. Ako se ovo ne ispuni, to nije za mene. Šta je u stvari poenta svega? Poenta je da je sve što smo stariji u Hristu i naša zrelost i naša duhovnost se odrazuju u tome da mi, da se sve manje i manje u stvari o nama radi, a sve više i više o drugim ljudima. Okay? Mi smo imali ljude ovdje u crkvi koji su napustili crkvu zato što nije bilo po njihovoj volji. Znaš, došli su kod mene, rekli su zašto ovo nije ovako, zašto onako. Ja kažem, slušaj, ne radi se o tebi, ne radi se ni o meni. Ja kažem, nije crkva ovdje zbog mene, nego ja sam ovdje zbog crkve. Ti si stariji vernik, ova osoba je mlad vernik. Ti bi trebala da se povučeš, ili trebao da se povučeš. Zašto? Zato što se ne radi o tebi. Sve što si stariji u Hristu, sve se manje radi o tebi. Jovan Krstitelj je to rekao na drugi način i rekao je ovako, rekao je ja moram da se, kako se izrazio, spustim, ne spustim nego, kako, umanjujem. Kaže, ja moram da se umanjujem, a on mora da poraste, Hrist u meni. Okay. Moje želje, moji interesi, moje ambicije, moji planovi, mi zamenjujemo sa Božnjim. A to tako radimo kroz taj strah gospodnji, praktično, znaš. I šta se dešava? Ljudi koji su u veri, ne znam, 10, 20, 30, 50 godina, znaju Bibliju, mislim, citiraju, pričaju, znaju sve priče. Vidiš na delu da oni vide sve ovo, da je to zbog njih, znaš. I ako ne vide sebe u toj nekoj dobitnoj kombinaciji za sebe, uopšte se ne uključuju, znaš. Sveto pismo naziva takve ljude siromašnima prema gospodu. Znaš, Luka 12, ne sad, posle pola sata, Luka 12. Je li vam toplo ovdje? Ok. Dobro. Luka 12 priča o čovjeku koji je bio jako uspješan biznismen. Znaš,
Kaže, jednom bogatašu je zemlja dobro rodila. Ispričat ćemo mu priču i onda ćemo da ustupimo mikrofon Branku, odnosno katedru. Branko ne voli mikrofon. dva čoveka, sad ćemo, završit ćemo ovu propovijed sa dva čoveka koja, ja mislim da najbolji način ilustruju ono što hoćemo da pričamo, da kažemo večeras. Jedan je bogataš kojom je zemlja dobro rodila. I da ne ponavljamo celu priču, on je to bogatstvo usmjerio sve prema sebi, kako njemu odgovara, za njega. Drugim rečima, napravio je tako život da sve što ima konzumira samo za sebe. Znaš. Naravno, nije pogrešno biti bogat, nije pogrešno imati ako je čovjek stekao to radom, pošteno, apsolutno ne. Problem je da kad čovjek ima puno bez straha gospodnjeg, on će to da potroši sve na sebe i sve za sebe. I Biblija govori o tim ljudima i kaže, kaže oni su siromašni prema gospodu. Zašto? Zato što se trude da budu bogati prema sebi. Znaš. A Isus je jasno rekao je, ako izgubiš svoj život za moj, zbog mene, zbog moje svrhe, kaže, naći ćeš ga. Znaš, i bit ćeš nagrađen 100 puta u ovom životu i u životu što dolazi. Suprotnost toj osobi, vidimo, bio je Mojsije, koji u Jevrejima 11 je odbio sva bogatstva Egipta, koji je slika sveta. I Mojsije, koji je bio drugi faraonov sin, ili drugi, jel tako? Bio je drugi u kraljestvu, uglavnom. Znači, bogatstvo je moglo da bude nimo neviđeno. Kaže se da je se odlučio za Hristov prekor, smatrajući ga većim bogatstvom nego svo blago Egipta. E sad, pazimo stvar. Strah gospodnji nas uči tim stvarima, znaš. A o tome smo pričali pre, ne znam, da li godinu, dve, tri dana, ko se seća ovdje. Pričali smo o Josifu i rekli smo da zašto je, kako je Josif izdržao sve to i Mojsije. Izdržali su jer su imali strah gospodnji. Nisu optuživali ljude, nisu krivili druge u situaciju u kojoj se nalaze, nego su sa strpljenjem čekali nagradu i Mojsije je znao da najgore od Boga je bolje od najboljeg od ovog sveta. Okay. Takve stvari nas uči strah gospodnji. Znaš. Strah gospodnji. Ako imaš samo Boga, a nemaš ništa, ti imaš sve. Ako imaš sve, a nemaš straha gospodnji, ti nemaš ništa. Ti si nula, truba, boranija, što bi mi rekli. Ništa. Znači, život je mizeran. Okay. I dve sušte suprotnosti. Možemo da budemo kao u Luka 12, siromašni prema Bogu, da smatramo događaj crkvu, na primjer, da je to za nas. Znaš šta, mi smo ovdje zbog drugih ljudi. Znaš. Bog nas je pozvao zajedno zbog drugih, ne zbog nas. Mi ćemo naći naš život, mi ćemo naći ispunjenje, naći ćemo blagoslov i blagodat svega toga. Psalm 16.11 kaže psalmista da u njegovom prisustvu, pazi ovo, strah gospodnji sa kojim ulazimo u Božje prisustvo na pravi način i u to njegovom prisustvu je radost i punoća radosti. Okay? To je taj princip koji jednostavno mi mora da naučimo. Znaš, i ako imamo taj strah gospodnji, svetlećemo. Svetlećemo i uzizat ćemo gospoda ne samo nedeljom, nego učit ćemo se da ga uzdižemo i kad na poslu, i u svetu, i kad idemo u bilu i svuda. I uzizat ćemo gospoda i on je rekao, ako me uzdijete, ja ću privući sve ljude ka sebi. Okay. Isus kaže, vi ste svetlo ovog sveta. Samo da završim. Strah gospodnji. Mojsije imao strah gospodnji. Okay. I držao je da je najgore od njega još uvijek bolje nego najbolje od ovog sveta. Uzmite ovaj princip, ovo pravilo kao
kao naj najozbiljniji, znaš. Zašto? Koji su neki od znaka da smo mi samosvesni? Malo više nego što bismo trebali, a malo manje od Boga. Kad počnemo da brojimo koliko nas šta košta, na primjer, služba Bogu. Kad počnemo da brojimo, kad kažemo, uf, to mi je previše, znaš. Ja, 3-4 puta nedeljno u crkvu, ja, pa to je previše. Ja sam predavao u jednoj biblijskoj školi pre možda tako 10 godina i jedna ista osoba 2 godine zaredom samo išla nedeljom u crkvu, znaš, i započne biblijsku školu, započne jedan čas koji je bio utorkom i posle mjesec i po dana ona ga napusti. Ja kažem to devojci, rekao, šta je, mislim, u čemu se radi, zašto? Ja ne mogu, kaže, to mi je puno, znaš. Ja se mislim, čekaj, kako ti puno? Nedelja ima 7 dana. Nedelja ima 7 dana. U crkvi si u nedelju, okay, dođeš u biblijsku školu utorak. Ti dalje imaš 5 večeri, 5 popodneva posle posla za sebe. Da daš Gospodu još jedan dan, opet ćeš imati više dana za sebe nego što si dala njemu. Zašto ljudi tako razmišljaju? Zato što postanu svesni sebe, znaš. Postanu svesni koliko ih to košta, postanu svesni koliko oni žrtvuju za Boga. Znaš šta, Bog nije gledao na cenu. Znaš, šta bi bilo da je Hrist rekao, ne znam, umirem za 100.000 ljudi i više ne. Šta bi bilo da je Hrist postavio tu meru i rekao dosta, više ne. Znaš, šta je u stvari dosta? Šta je previše? Šta je previše? Znaš, jedna stvar što me se zadivljuje kod nekih ljudi, ako se ne pomenem našeg dragog gosta Branka. Koliko imaš godina, Branko? Koliko imaš godina? 67. 67. Branko putuje svaka 2 mjeseca ovdje. Nemačka, Švica, ovo, ono. Znaš šta, on je u tom smislu i u mnogim drugima je on za mene primjer, za nas mlađe. Znaš. Jer čovjek nije rekao dosta, brate, alo, više, alo, dosta. Ej, služim Boga toliko i toliko. Da Branko sad sastavi račun, kaže, toliko sam ti Bože dao, toliko, znaš. Čovjek koji ima strah gospodnji, jednostavno nema osjećaj, gubi se taj osjećaj kad je nešto previše, kad je mnogo, znaš. Jednostavno nema ga. Zašto? Zato što smo ispunjeni Bogom i onda možemo samog sebe i više da damo. Okay? Više da damo za druge. I to je princip da ako to naučimo, svetlećemo, bez obzira u kojoj crkvi da smo, bez obzira da li imamo samo grupu, želimo da svetlimo, okay, ovom svetu koji propada u tamu. Ok, Branko, izađi i nadoveži se na temu.